Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko vjeruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate emisiju Agape. Naš večerašnji gost je otac Miloš Vesin, paroh južno-čikaški i lensinški. Oče, dobroveče i blagoslovite. Bog neka nas sve blagoslovi. Dobroveče i bolje vas našao. Mi smo odlučili da večeras govorimo o svetosti, o svetiteljima, o čudima, malo i kroz jednu knjigu gde ste vi bili jedan od prevodioca. Reč je o knjizi koja se zove Pisma svetoj Lidiji Melinde Johnson, žene koja ima zanimljivu biografiju, pa evo, molim vas da nam kažete nešto možda najpre o tom autoru i naravno da kažemo da je ova knjiga izašla zahvaljujući izdavačkoj kući Riznica u Zemunu, gde i ta knjiga tako može da se nabavi. Da. Pre svega, čini mi se da bi valjalo objasniti otkuda jedna knjiga američkog autora među nama Srbima. Pravoslavna crkva više odavno nije striktno u geografskom smislu podeljena na crkvu istoka, crkvu zapada, severa ili juga, nego se crkva od istoka, kako je pravoslavna crkva inače poznata, sve više zapravo doživljava kao ona crkva koja proslavlja istoka sa visine koji nam je poslat, kako crkva i peva o prazniku Božića. I uzevši u obzir činjenicu da je danas preko 2000 parohija, pravoslavnih parohija, koje pripadaju raznim jurisdikcijama na teritoriji Sjedinjenih Američkih Država, bez Kanade, znači samo u Americi 2000 pravoslavnih parohija, pravoslavlje kao sadržaj američkog života nije ni nešto novo, a pogotovo nešto neuobičajeno. I čini mi se da ono što Melinda Johnson, pravoslavna hrišćanka, i hajde da kažemo ne samo pravoslavna hrišćanka, nego i supruga pravoslavnog sveštenika, dakle, kako bi mi to ovde rekli, popadija, i te kako ima šta da podeli sa pravoslavnim hrišćanima u našoj zemlji, dakle svojom pravoslavnom braćom i sestrama, upravo kroz jednu ovakvu, slobodno bih mogao reći, čudesnu knjigu, knjigu koja na jedan prelep način približava savremenom čitaocu jednu vazda u pravoslavlju prisutnu temu, a to je tema svetih, svetitelja. I Melinda Johnson kroz jednu zamišljenu prepisku između jedne američke devojke, čija je cela porodica prešla u pravoslavlje, osim nje, i svete Lidije, relativno manje poznate svetiteljke iz prvog veka, a zapravo izuzetno značajne figure, jer se radi o prvoj hrišćanki Evrope. Nju je sveti apostol Pavle krstio 50. godine, i mi u 16. glavi dela apostolskih, apostola i evanđelista Luke, imamo te opise kako se ona susrela sa apostolima i kako ih je kasnije ugostila u svome domu u Filipima. Inače, ona sama je poreklom iz grada Tiatire u Maloj Aziji, a to je danas grad Asiksir u Turskoj. Da, sad ne znam da li kažemo nešto više o žitiju svete Lidije ili ćemo to da malo nešto kasnije o tome pričamo, već o samom sadržaju knjige. Već ste vi nagovestili da je reč o jednoj vrsti, nazovimo to fikcije, gde ta devojčica ostvaruje jednu komunikaciju sa svetom Lidijom koja nije jednosmerna, već ona dobija i odgovore. Da. Interesantno kako je sve počelo. Naime, pošto je porodica devojke Lidije
prešla u pravoslavnu veru. Lidija to nije htela da učini, tek reda radi, ili zato što je cela porodica otišla na jednu stranu, nego zato što je htela ona lično da bude ubeđena u to. Nemajući kome da se poveri, ne samo u vezi sa tim, nego uopšte sa svim onim vladalačkim previranjima, previranjima koja zatiču čoveka u tom životnom dobu, ona je tada bila na prelasku iz srednje škole i odlasku na fakultet, znači 18-19 godina, ona je jednostavno počela da piše pisma Svetoj Lidiji. Zašto Svetoj Lidiji? Zato što je od majke, a za uspomenu na dan kada je cela porodica prešla u pravoslavlje, dobila ikonu Svete Lidije. Ona je tu ikonu, ne smatrajući da je to nešto bitno u njenom životu, ali ipak je poklon, stavila u svoj orman ispod svih džempera gde su i bili džemperi. Nemajući, kao što rekoh, osobu od poverenja, ona je počela da piše pisma Svetoj Lidiji, poveravajući joj se. I za divno čudo, Sveta Lidija joj odgovara. Naravno, Lidija nije svesna tih odgovora, ali kada čitate, jer ovo je zbirka od 50 pisama i 50 odgovora, vi tačno vidite kako se svaki odgovor uklapa u prethodno napisano pismo. I na kraju, dobro, nećemo otkriti šta se zbilo, ali kroz odgovore Svete Lidije mi vidimo jedan izuzetno, izuzetno realan odnos tih naših nebeskih prijatelja, svetih ljudi i žena. Realan, a istovremeno pun razumevanja, pun ljubavi i puno praštanja. Da, pa moramo da kažemo da je Melinda u stvari bila inspirisana svojim doživljajem. Nije slučajno što je izabrala Svetu Lidiju kao jednu od aktera ovog romana, već je ona imala određene svoje upitanosti, jeste, zapitanosti, jeste, probleme i ubeđena je da je Sveta Lidija... Kako da ne, ona je već prethodno, znači pre pisanja ove knjige, imala jedan veoma živi i izuzetno dinamičan odnos sa svojom nebeskom zaštitnicom. I ona je po njoj dobila hrišćansko ime, dakle ona je krštena kao Lidija, njeno zvanično ime jeste Melinda, ali ona je u hrišćanstvu Lidija. I kasnije, tokom braka sa njenim suprugom, kao što rekao smo, mornaričkim kapelanom, pravoslavnim sveštenikom u američkoj vojsci, tokom rada na njegovoj doktorskoj disertaciji, ona je imala prilike da iščitava silnu literaturu u vezi sa pravoslavljem. I to je bila druga strana tog susreta, odnosno druga vrata, rekao bih, kroz koje je pravoslavlje ušlo u njen život, a istovremeno i ona u pravoslavlje. Tako da je posle sve bio jednostavno jedan logički završetak svega onoga što je prethodilo tome. Kakav je po vašem mišljenju danas odnos ljudi prema svetiteljima? Da li možda ima i neke elemente sujeverija? Da li se na neki magijski način obraćamo svetima isključivo onda kada smo u nekom problemu, kada tražimo rešenje nekog nama trenutnog problema? Ili možda ne shvatamo da postoji i ta duhovna realnost koja treba na drugačiji način da se realizuje sa svetima. Naš narod je mnoge velike istine iskazao kroz svoje kratke, sažete i jasne mudrosti. Pa je tako nastala i ona čuvena bez nevolje nema bogomolje. Ali žalosno bi bilo kada bi nas samo nevolja približavala bogomolji i kada bi nas prosto terala u bogomolju. Tačno je to što pomenuste, naime da ne samo u našem narodu, ali sada govorimo o ovim prostorima ovde i o doživljaju vere našeg srpskog pravoslavnog čoveka, da ima još uvek prisutnih elemenata onog paganskog, kao da ima naravno i mnogo, mnogo sujeverja toga šta se valja, a šta se ne valja i tako dalje. Umesto, ali ima i toga, ali još uvek čini mi se, usuđujem se reći, da ne preovlađuje onaj živi odnos prema svetima kao članovima crkve, jer crkvu čine Bog, prečista Bogomajka, anđeli, sveti, svi oni koji su nekada ovde živeli
i mi koji smo ovde i sada. Dakle, crkva nadilazi prostor i vreme. Ona se ne ograničava ovim što je ovde i sada. I svetitelji zapravo jesu naši nebeski prijatelji. To su oni najdelotvorniji prozori. Kada se otvore u našim životima, kroz njih zaista ulazi najčistiji vazduh. A nije li nam u vremenu sveopšte zagađenosti i itekako potrebno da udišemo taj čisti vazduh? Dakle, kao što je za svaki odnos u horizontali, crkve nema bez spoja vertikale i horizontale, tako se dobija krst, u vertikali odnos između nas i Boga, u horizontali odnos između nas i naših bližnjih, pa i onih daljih koji bi trebalo da nam postanu bližnji jednoga dana. Dakle, kao što nema odnosa, prijateljstava, veza, kvalitativnih veza u horizontali među nama, ukoliko ne ulažemo vreme, napor i ljubav pre svega, razumevanje i opraštanje, kako onda možemo da govorimo o kvalitativnim odnosima između nas i naših nebeskih prijatelja, ukoliko barem ne uložimo minimum onoga što nam danas toliko nedostaje, a to je vreme. Nečega što nam nedostaje i što svi smatramo da pripada nama, a zapravo čini mi se da nismo mi ti koji imamo ili nemamo vremena, nego zapravo sve više vreme koje ima nas. Dobro, Srbi su specifični po tome što imaju svoju krsnu slavu. Da. Svoje, dakle, ili svetitelje, ili anđele, arhanđele, koji su patroni tih porodica, naših porodica. Ali, da li smo možda suviše malo revnosni prema tim našim zaštitnicima? Da li ih se sećamo samo jedan put godišnje? I da li možda mislite, da li se slažete sa nekim mišljenjima koje sam čuo, da je možda upravo u krsnoj slavi leži jedna opasnost od uljuljkanosti, da smo eto mi za tu jedan dan godišnje odradili naš posao prema Bogu, a i sad Bože ti nama čitavu godinu pomaži, jer se tako zanemaruje onaj suštinski odnos hrišćana koji se ostvaruje na svetoj liturgiji. Krsna slava je najlepša odlika srpskog pravoslavlja. Ali, jedino i samo, ako će nam zaštitnik našega doma, patron, kako ste to lepo rekli, zaista u pravom smislu zaštitnik i pokrovitelj, biti najlepši i najveći primer živog i delotvornog hrišćanstva. Ako će nas neprestano, tokom čitave godine, približavati Bogu, tužno je ako ćemo poglede ka ikoni svoga svetog u domu, svog domaćeg zaštitnika, upućivati samo o danu slave. Ako ne postoji taj, kao što rekoh već, neprestani živi odnos. I ne samo to, pogledajte u kakvu smo situaciju mi došli, u situaciju jednog zaista velikog paradoksa. Naime, kada pogledate ko su sve naši nebeski zaštitnici, naši patroni, mučenik do mučenika, ispovednik do ispovednika, ljudi koji su se zaista toliko malo oslanjali na zemaljske potrebe. I sada ono što je paradoks, kako ih mi proslavljamo? Preobiljem hrane i pića. Umesto da to zaista postane praznik prvenstveno porodice, ne praznik koji je orijentisan na goste, nego prvenstveno na članove porodice, i dan kada će porodica, kako se to danas kaže, da napuni svoje duhovne baterije na jedan poseban način, dan posebnog proslavljanja, kada će se porodica pre svega sabrati zajedno u hramu, kada će se svi pričestiti o danu svoje slave, pa onda podeliti tu radost sa svima onima koji će doći da im čestitaju krsnu slavu, a ne da sve bude usmereno ka gostima, kako da se najbolje gosti dočekaju, da se nahrane, da se napoje. Gosti se mogu dočekati i drugim prilikama. A slava, proslavljanje našeg domaćeg zaštitnika, je samo jedan puta u godini, ali na adekvatan način, ukoliko imamo taj živi, dinamični odnos sa svojim nebeskim zaštitnikom tokom čitave godine. A imate li vi vašeg nebeskog zaštitnika i kakav je vaš odnos sa njim? Nebeski zaštitnik naše porodice, naša krsna slava je sveti prvomučenik i arhidijakon
Stefan. U narodu obično se kaže treći dan Božića. Da. 9. januar. 9. januar, da, tačno, po novom kalendaru. Ono što je meni ostalo u svesti i u pamćenju i način kako sam ja primio odnos sa svetim prvomučenikom i arhiđakonom Stefanom, jeste ona slika iz detinjstva koju pamtim. Ne znam koliko mi je bilo godina, nisam još išao u školu, ali dobro pamtim i oca i majku, mnogo češće majku, istina, na kolenima pred ikonom naše krsne slave. Tada mi to nije bilo mnogo jasno, ali kasnije kada sam krenuo u crkvu, a sa 6 godina sam prvi put ušao u oltar Novosadske saborne crkve, i evo već 51 godinu sam, da kažem, na neki način aktivno u crkvi, kao mališan koji je prisluživao u oltaru, kao čtec, kao đakon, evo kao sveštenik sada sve ove godine u Americi. Uvek mi je prisutna ta slika, ne samo o danu slave, nego svakoga dana. I to sam pokušao, ne znam sa koliko uspeha, da prenesem i na svoju porodicu. Naravno, kada bi sada u ovom momentu moja supruga bila ovde prisutna, od nje biste čuli možda i neki dodatak, jer ona već godinama pokušava da na neki način reformiše našu krsnu slavu upravo u smislu prvog dela ove rečenice ili ovog dela moga kazivanja. Naime, da se sve to još više posveti odnosu prema svetitelju, a da se mnogo manje pažnje obrati gostima. Jer naravno, proslavljajući i roždestvo Hristovo, pa onda i našu krsnu slavu, priznajem, ne možemo, a da ostavimo zanemarenim i onaj deo koji je u vezi sa gošćenjem. Ali pokušavamo ipak da se prioriteti ne pobrkaju, znači da je na prvome mestu osvećenje slavskog žita i kolača, molitva, pre svega u crkvi, potom u domu, a onda i način proslavljanja, kako nas je to već naš narod dobrim svojim tradicijama naučio. Ja istina, moram to ovde da kažem, imam jedan mali, ali samo mali problem, s obzirom da imam ne tako veliki, ali ipak priličan broj mojih parohijana koji proslavljaju tu istu krsnu slavu. Tako da ja stignem o danu svoje slave da uđem u svoj dom tek negde oko 4:30, 5 posle podne. Ali s obzirom da nam gosti manje više dolaze svi u isto vreme, uveče na rezanje slavskog kolača i na večeru, onda smo ipak nekako uspeli da to bude onako kako bi trebalo da bude. Da. Evo da se opet vratimo malo knjizi Pisma Svetoj Lidiji. Ko je po vama, oče, centralno mesto ove knjige? Imate li baš neki odeljak koji mislite da je onako najsnažniji, da je najsuštinskiji? Da, to je odeljak koji me zapravo i nagnao da se prihvatim nagovora da učestvujem u prevođenju ove knjige. I zajedno sa dve meni izuzetno drage i bliske osobe kojima sam poklonio ovu knjigu u originalu, na engleskom jeziku, dakle, i koje su pokušavale da me odmah po prvom čitanju već nagovore, ovo treba prevesti, hajde, oče Miloše, da to uradimo, hajde da uradimo. I posle nekih godinu i po dana ja sam ipak pristao. Ali sam rekao, dobro bi bilo da podelimo, pa da neko od nas prevodi pisma devojke Lidije, a neko od nas pisma svete Lidije. I onda su njih dve istovremeno poslale poruku i rekle, pa najbolje bi bilo da vi, oče Miloše, budete taj koji će prevoditi pisma svete Lidije, tako da se ipak osjećaju dva različita jezika, dva stila, a mi ćemo naizmenično prevoditi pisma devojke Lidije. Dakle, kada sam prvi put u originalu čitao ovu knjigu, već tada mi je zapao za oko i urezao se u moju svest ovaj moment koji bih sada želeo da pročitam, a radi se o iskoraku iz onoga što je uobičajeno i poznato. Kaže sveta Lidija, pišući Lidiji, želiš da ti se Bog, draga moja Lidija, javi samo zato da bi sebi olakšala život, jer tada ne bi morala ti prva da ga potražiš.
ako je to u pitanju, budi uverena da Bog to zna, kao što zna i da ćeš ga pronaći tek ako sama kreneš da ga tražiš. Razmisli malo, Lidija, kakva bi to vera bila ako bi samo sedela i čekala da vidiš u šta to možeš da veruješ, a da pritom nemaš baš nikakvu potrebu da zaista u nešto veruješ. Da li bi se Bog javio nekome ko želi da ga vidi samo zato da bi izbegao napor bogotražiteljstva? Ti bi htela i jedno i drugo, i da ostaneš u tvom uobičajenom i vidljivom svetu, ali i da možeš da se uveriš kako i izvan tog sveta postoji nešto. Moraš biti spremna na iskorak iz uobičajenog i poznatog, ili će u protivnom uobičajeno i poznato biti jedina realnost za koju ćeš ikada znati. E vidite to, da će uobičajeno i poznato biti jedina realnost. To se toliko urezalo i svakodnevno u svome životu pokušavam što je moguće dalje od toga da odem, ali istovremeno svakodnevno oni koji su mom duhovnom staranju povereni da to isto prenesem na razne načine, ne bi li oni shvatili da je svakome od nas potreban taj jeste rizičan, ali neophodan iskorak iz poznatog i uobičajenog. Da, to je kao da opisujete scenu iz Matrixa gde glavni junaci kaže jedno drugom, kaže da li si imao osjećaj da nešto nije u redu u ovom tvom životu, a da nikako ne možeš da shvatiš šta je to. I ovaj kaže, da, da, stvarno me stalno prati taj osjećaj. A to je zato što si u tom Matrixu i nikako da napraviš taj iskorak dalje. Mnogo je teško, oče. Jer, pazite, ljudi su najpre obuzeti svojim profesijama. Mora da se zaradi za život. Potom svako traži neko svoje vreme da mu se posvetimo od dece pa nadalje bližnjih. Svi imaju neke probleme. I to radno vreme koje takođe je porobilo maltene čitav svet, jer više nemate slobodnog vremena za sebe, za porodicu. Kako pored svih tih stvari reći, možda upravo to da se krene u nešto što do sada nismo činili sa verom da može da se promeni. Jer ovako ljudi sede skrštenih ruku i kaže, pa nemoguće iskočiti iz toga. Da. Da bi se tako nešto desilo, vera mora istovremeno da bude i odnos poverenja. Znači, to nije skok u prazno, nego u skok u egzistenciju. Egzistenciju, apsolutno. I u jedan novi oblik smisla. S koje god strane da priđemo duhovnim temama, ne možemo da zaobiđemo Viktora Frankla, koji je rekao, čovek ne može da utiče na okolnosti u životu, ali može da utiče i mora da utiče na to kako će reagovati na te okolnosti. I vidite, zar nije na neki način simptomatično koliko se mentalni sklop savremenog čoveka na ovim ili bilo koji drugim prostorima, tu nema razlike između srpskog i čoveka nekih drugih prostora, koliko se taj mentalni sklop odražava sve više i u jeziku. Mi svi kažemo, pokušavajući da pronađemo neko opravdanje ili izvinjenje za nešto što nismo učinili ili smo propustili da učinimo, a mogli smo da učinimo, pa kažemo usled ovih okolnosti ili pod trenutnim okolnostima. Zašto smo svi ispod okolnosti? Zašto niko ne pokuša da bude iznad tih okolnosti? E vidite, taj iskorak u neuobičajeno jeste to biti iznad, a ne večito ispod okolnosti. Evo, taj iskorak učinila je i Sveta Lidija. Evo, ajde sada malo da se vratimo njenom žitiju. U prvom susretu sa apostolom Pavlom, očigledno, ta duhovna snaga kojom je zračio apostol Pavle, te reči bile su opčinjujuće i ona je istog trenutka poželela da se krsti i napravila je taj iskorak i tu metanoju, što je učvrstilo do samog kraja da postane i svetiteljka. Može li to danas čovek ovog vremena da sretne jednog blagočestivog čoveka koji ima neku blagodat? Da li je naše srce sada toliko se okamenilo da ne možemo da osetimo te energije i ostajemo neosetljivi na takvu energiju? Pazite, još u četvrtom veku, u veku koji mi iz ovog našeg vremena posmatramo i doživljavamo kao zlatni vek, a jeste zlatni vek
po zlatnim svedocima Hristovim koji su tada živeli. U IV. veku Sveti Vasilije Veliki se žali kako je ohladnela ljubav mnogih. Šta onda mi danas da kažemo na početku 21. veka? I ja ne bih išao za kretanjem ka onima koji u sebi nešto imaju. Svakako da su oni važni na našem putu bogotražiteljstva. Ali mi imamo Boga čoveka. Njemu se valja okrenuti i za njim valja krenuti. Jer pronašavši odgovarajućeg duhovnika, pronašavši ličnost koja bi mogla da nas privede Hristu, mnogi naš čovek ne retko pada u rizik da svu svoju pažnju usmeri upravo ka tom duhovniku i da od tog duhovnika zapravo vidi gurua, nekoga koji će rešiti sve njegove probleme, a potrebno je da duhovnik samo da odgovarajuću mantru. E, u pravoslavlju ne biva tako. U pravoslavlju ničega ne biva bez ličnog napora. Znači, svoj lik pre svega usmeriti ka liku Boga čoveka, koji nikada nikoga nije izneverio. Jer u protivnom, ukoliko se oslonimo samo na ljude, ma kako kvalitetni da su, ma kakva duhovnost iz njih da prosijava, ne kaže se uzalud u našem narodu, pa eno, zbog Nikole zamrzeo je i Svetog Nikolu. Da. Bogu hvala, u pravoslavlju ima ljudi koji zaista prosijavaju tom čistom, nepatvorenom Hristovom svetlošću, ljubavlju, koji žive tom ljubavlju. Sveta Lidija je to osetila u apostolu naroda, apostolu Pavlu. A znate zašto je mogla da oseti? Shvatanje crkve apostola Pavla je bilo, rekao bih, potpuno drugačije od našeg današnjeg u velikoj meri. Apostol Pavle i njegovi savremenici, a on je tome učio sve one koje je priveo Hristu, oni nisu išli u crkvu, oni su bili crkva. I kada vi imate taj živi dodir sa nekim koji jeste crkva, onda se stvari potpuno menjaju i vi imate poverenje za taj iskorak u nepoznato, neizvesno, ali preko potrebno. I to je ono što je privuklo Svetu Lidiju. I ne samo privuklo da je odlučila da priđe Hristu, nego je ona zaželela da ugosti apostole. Znači da njeno mesto bude mesto isijavanja te blagodati i te snage. Zaista jedan divan primer. I mesto gde se krstila prva hrišćanka, grčke prva hrišćanka Evrope, Sveta Lidija, o kojoj danas razgovaramo, je mesto gde se danas nalazi jedna krstionica. A blizu Kavale, tačnije kod Asprovalte u Grčkoj, se nalazi ženski manastir posvećen Svetoj Lidiji i taj manastir upravo po primjeru Svete Lidije pokušava da čini to isto. Šta? Da pruža gostoprimstvo. Kome? Onima kojima je to gostoprimstvo zaista potrebno. I u proteklih 20 i više godina sestrinstvo manastira Svete Lidije kod Asprovalte je pružilo gostoprimstvo nebrojenoj deci iz Belorusije, Ukrajine, Gruzije, Albanije, pogotovo iz Srbije, Republike Srpske i ostalih srpskih zemalja tokom proteklih, kao što rekoh, 20-ih po mnogo čemu nesretnih i teških godina. I zaista srpski narod ima na čemu da zablagodari pre svega Svetoj Lidiji, ali isto tako i sestrinstvu tog manastira kod Asprovalte. Oprostite, ali ja uvek volim da čujemo i neki lični doživljaj. Te tako ću vas pitati, da li ste vi sreli nekog tako blagočestivog čoveka koji u toj nekom susretu, u toj komunikaciji da vas je na neki način preobrazio, da ste se pomalo i začudili šta vam se to dešava od siline te energije? Jesam. Bogu hvala. Više njih. Prvi veliki doživljaj te vrste, možda ćete se začuditi jer čovek je bio potpuno na marginama ondašnjeg društva, je bio pokojni Relja. A Relja je bio prosjak pred vratima Novosadske saborne crkve. Umro je poodavno,
ja ga redovno pominjem u svojim molitvama, jer Relja me mnogo čemu naučio. Naime, on nikada nije molio za nešto. Uvek je tražio. Koristio je, kako ja to nazivam, molitveni optativ. Pazite, optativ je jedna posebna vrsta vremena. I uvek mi je rekao, Boga radi, daj mi dinar. Nikad više, nikad manje. Ali taj Relja je večito bio ne samo pred vratima crkve, nego i u crkvi na svim bogosluženjima. I način kako se Relja krstio, kako je stajao na tim bogosluženjima, je na mene ostavio dubokog traga. Posle toga su to bili naši veliki duhovnici iz Hilandara, starac Nikanor, starac Agaton, prevelike Skime, otac Arsenije, starac Mitrofan, ja sam kao đak prvog razreda bogoslovije sa svojim tada najboljim, pa i sada, školskim drugom i drugom iz detinjstva, koji je sada sveštenik ovde u Beogradu, krenuo sa jednim novosadskim bogomoljcem, starim, pokojnim sada deda Ivanom, Plačkovim, prvi put u Svetu Goru. Posle toga je to bio susret sa mnogim duhovnicima Ruske pravoslavne crkve. Najnoviji susret, susret sa čuvenim starcom Venediktom iz Optine pustinje. Kada sam pre 2 godine odveo našu srpsku pokloničku grupu iz Čikaga na poklonjenje svetinjama Ruske pravoslavne crkve i kada smo došli u to veliko svetilo Ruske pravoslavne crkve, naročito iz vremena 20. veka, u Optinu pustinju, kad nas je starac primio, živahni starčić svojih 72-3 godine, koji nam je prvo uputio ove reči. Zašto ste došli ovde? Šta tražite? Idite i čuda činite. Bolesne isceljujte, mrtve vaskrsavajte. I onda je rekao, dragi moji Srbi, nemojte se uplašiti. Ali to nisu reči koje je Gospod uputio sad u svojim savremenicima. Onda. Nego i nama danas. Jer ako nemamo to ubeđenje da naša vera i danas silom Božijom to može da učini, onda smo mi nikakvi hrišćani. I tako dalje, i tako dalje. Posebno pak, bih izdvojio susret sa starcem Jefremom u Americi, svetogorcem, koji evo za proteklih 20 godina je oplodio čitavu Ameriku, posejavši širom Amerike, evo do danas, 19 pravoslavnih, što muških, što ženskih manastira, koji su primer kako svetogorski način života čak može plodove da donosi i u jednoj takvoj zemlji kao što je Amerika. Molim vas, ispričajte nam tu priču, jer ja kad sam čuo, to je stvarno jedna od najneverovatnijih stvari koje sam ja čuo, da na takvom jednom tlu gde, bukvalno što vi kažete, ni kaktus ne može da nikne, on je došao na ideju da tu treba da se grade manastiri. Pa nam recite uopšte s kojim sredstvima i kako je to uspeo da realizuje? Šta se danas tamo dešava? Starac je, putujući po Americi i tražeći odgovarajuće mesto na kome bi bukvalno zasadio manastir, osnovao jedno bratstvo koje bi živelo po svetogorskom pravilu, upoznao jednog Amerikanca koji je tada bolovao od raka. Oni su više od pola godine putovali zajedno. I na kraju se ispostavilo da je kroz taj susret, susret sa čovekom koji zaista isijava blagodat, ovaj Amerikanac doživeo da bude isceljen. Ni ne primetivši, zapravo ne obraćajući pažnju na svoje tegobe koje je imao pre poznanstva sa starcem. I kada su došli do Arizone, starac je rekao, evo ovde bi valjalo podići manastir. Amerikanac koji je nešto znao o geografiji svoje zemlje, pa i Arizone, iako nije bio rodom iz Arizone, je rekao, ali oče, zar ne vidite da ovde čak ni kaktusi ne rastu? Ovde ni Indijanci nikad ništa nisu uspeli da podignu. Kaže, ne, ovde će biti manastir. Dobro. Amerikanac je već imao želju i plan da zemljište koje bi starac odredio, da mu to pokloni. I onda je rekao, birajte bilo koju parcelu. I starac se zapravo ograničio na jedan normalan plac
veličine jedne crkve, jednog konaka, bašte i tako dalje. Međutim, njegov domaćin, tada je već bio domaćin na neki način, a pitanje zapravo ko je u ovoj priči domaćin, ko gost, Amerikanac mu je rekao, ne, uzmite mnogo više. Tako da su, evo da bi Beograđanima bilo jasno, oni kupili tada, zapravo Amerikanac je kupio i starcu poklonio prostor veličine, evo, od Beograđanke, pa rekao bih negde do Palate Albanije. Na ovamo do Skupštine i možda dole, pa usuđujem se reći, do železničke stanice. To je znači prostor jednog gradića. Doveli su prvo stručnjake za vodu, koji su starca ubeđivali, govoreći, ovde nikada vode nije bilo. Indijanci to bolje znaju od nas. Doveli su istovremeno i Indijance, koji su opet svojim metodama, i rekli, ne, ovde vode nema. Starec je bio uporan i govorio, kopajte dublje, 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 dublje. Posle sedmog pokušaja oni su došli do vode. I danas je to drugo po posećenosti mesto u državi Arizoni, posle Velikog kanjona. Dakle, drugo, turistička atrakcija. To je sklop od neverovatno lepih građevina. Pre svega, tu se danas nalazi šest hramova, šest crkava. Svaka je u drugom arhitektonskom stilu. Vizantijski stil, ruski stil, rumunski stil, crkvica sa grčkih ostrva i tako dalje. Između toga su predivne bašte gde uspeva ono što nigde na tlu Arizone inače ne uspeva. Tako da je pre svega raj za oči, a nek moli za dušu i čovekov duh otići i videti sve to. Kelije za bratstvo. Manastir Svetog Antonija, tako se zove, može da primi preko 400 gostiju. I oni neprestano svakoga dana imaju posetioce i pravoslavne i nepravoslavne. Međutim, ono što je fenomen svoje vrste, u poslednjih 8 do 10 godina, sve veći broj ljudi koji je na bilo koji način došao u kontakt sa tim manastirom i sa starcem, jer starac neprestano prima ljude iz čitavog sveta, ispoveda, savetuje. Veliki broj ljudi, dakle, koji su došli u kontakt sa starcem, želi da živi blizu tog manastira. Ljudi kada ode u penziju, bilo kom delu Amerike ili sveta da žive, kupuju imanje, zidaju kućicu, da bi svakoga dana bili na bogosluženjima u manastiru Svetog Antonija, tako da je kao rezultat toga pri manastiru izniklo čitavo jedno naselje koje se bukvalno iz dana u dan uvećava. Pa to je stvarno čudo. Zaista jeste čudo i dokaz da su čuda i takako ne samo moguća, nego i prisutna, a rekao bih i potrebna. Da. Pa kada se govori o svetiteljima, onda nekako se obavezno podrazumeva da su oni bili čudotvorci. Da li je to nužan uslov da su radili neka isceljenja, da su prosto pomagali ljudima nekim svojim božanskim energijama koje su strujale kroz njih? Sveti i svetitelji, donekle vlada jedna zabuna kada koristimo te reči, jer zapravo, precizno govoreći, svi svetitelji su sveti, ali svi sveti nisu svetitelji. O čemu se radi? Striktno gledano, svetitelji su samo oni sveti koji su bili u arhijerejskom činu. Dakle, sveti Nikola i sveti Sava su bili svetitelji. Dok sveti velikomučenik Georgije, sveti prvomučenik i arhidijakon Stefan, sveti iscelitelj Pantelemon i tako dalje su bili sveti, ali nisu bili svetitelji. Međutim, nekako je postalo uobičajeno da se u našem srpskom jeziku kaže svetitelji, svetiteljke i tako dalje i da se tu svi podrazumevaju. Ali čini mi se da je ovo ipak prilika da se ukaže na tu jednu, ne bih rekao sitnicu, ali preko potrebnu odrednicu kada se govori o svetima i svetiteljima. Dakle, svi sveti su bili pre svega svedoci Hristovi. Oni su na ovaj ili onaj način posvedočili Hrista svojom ljubavlju, svojom upornošću, svojom istrajnošću i njihova vera je zaista postala odraz njihovog života jer su imali jedan živi odnos sa Bogom živim. Zbog toga ih je Bog
i proslavio. Mnoge od njih tako što danas imamo njihove netljene mošti, netruležne mošti, koje su već ovde i sada dokaz i na neki način, ako hoćete, čak predukus večnosti, predukus vaskrsenja, što ne znači da oni sveti ili svetitelji koje Bog nije na taj način proslavio, nisu u nekoj manjoj meri veliki, da nisu čudotvorci. Čuda koja se zbivaju po zastupništvu naših nebeskih prijatelja se dešavaju Božijom silom, Božijom blagodaću, Božijom milošću, Božijom ljubavlju, a zastupništvom naših nebeskih prijatelja. Razlika između njih i nas, možemo reći, je samo u tome što su oni prešli jedan put koji nama tek predstoji. I svi smo mi pozvani na svetost. Kaže se na nekoliko mesta u Svetome pismu, Spasitelj kaže, mnogo je zvanih, ali je malo izabranih. Svi smo mi zvani. E vidite, sveti su se udostojili da budu izabrani. Čime? Snagom svoje odlučnosti, istinoljubivošću svoje vere i žestinom svoje ljubavi, koju nikada ni za šta nisu dali. I kao oni koji imaju smelosti, kako se to često u molitvama kaže, da umole Gospoda, oni su naši najbolji zastupnici. Ali da bi oni bili delotvorni zastupnici, mi moramo sa njima izgrađivati jedan stalni odnos. Naravno da se dešavaju i one situacije kada sveti, odnosno Bog preko svetih, deluje na nas i bez naših napora. Upravo da bi nas u određenom momentu našeg života nečemu naučio, da bi nas vratio na pravi put. Bog sebe nikada nikome ne nameće. Jer Bog je Bog ljubavi koji poštuje slobodu u čoveku. Pušta čoveka, daje mu da po svojoj slobodi dođe čak i do ivice, ali vrlo često onda interveniše u momentu kada vidi da će čovek pasti. Mnogi i padnu, a Bog zna da bi takav čovek možda skupio snage pa da se iz tog pada i podigne. Svi mi padamo u našoj svakodnevici. I po rečima velikog Ave Pimena, na pitanje njegovog učenika, šta da činim kada padnem? Ava mu reče, ustani i kreni dalje. Pa šta ako ponovo padnem? Ustani i kreni dalje. Čitav naš život je zapravo to padanje i ustajanje. E, sveti su veliki po tome što nikada nisu gubili orijentir pred sobom i što su uvek imali snage da ustanu i na kraju je čitav njihov život postao jedan veliki podvig i oni nam kao takvi služe za primer. Ali čini mi se da ljudi imaju jednu predrasudu da su svetitelji ili sveti predodređeni već od rođenja da će to biti, da imaju neke nadnaravne moći koje su od Boga date i da su oni zato takvi, a da, eto, mi smrtnici nismo za to rođeni i često se pravdamo i karakterom i takav mi je otac bio i to je genetika i ja ne mogu da se promenim. Kada čitate Žitija svetih, zapazit ćete opise, prosto neverovatne, opise života mnogih svetih ljudi i žena koji su u svojoj genetici imali koje čega. Naravno, mnogi od njih potiču i iz blagočestivih porodica. I tu vidimo koliko je važan taj moment vaspitanja, ne samo tokom detinjstva, nego ono čemu nas danas sve više i prenatalna psihologija, ali ne manje i pravoslavno hrišćanstvo uči, a to je voditi računa o živom detetu, još nerođenom i dok je u majčinoj utrobi. Pitanje kada nastaje život, a tu je delimično i odgovor na ovo pitanje koje ste sada postavili, za pravoslavne hrišćane uopšte ne bi trebalo da postoji. Kad nastaje život? Da li prilikom začeća, da li prilikom rađanja? Ne, na samom početku. Dokaz je ono mesto u Svetom Evanđelju po Luki kada imamo opis susreta nerođenog, a živog Spasitelja i nerođenog, a živog Svetog Jovana i Krstitelja, preteče Hristovog. Potrebno je samo otvoriti stranice Mineja,
one knjige koju koristimo o praznicima, svaki dan je posvećen uspomeni jednom ili više svetih. E pa 7. jula po novom kalendaru, kada proslavljamo rođenje svetog proroka, preteče i krstitelja gospodnjeg Jovana, imamo prilike da u Mineju čitamo predivne stihove koji su ispevani upravo u čast tog susreta dvojice živih, ali još uvek nerođenih velikana, preteče i samoga spasitelja. Dakle, još kako treba voditi računa o svome detetu dok je i u majčinoj utrobi. Jer kao što je važno šta trudnica jede, šta ne jede, šta pije, šta ne pije, da ne puši, kakve misli ima, kakvu muziku sluša, još je isto tako važnije da se trudnica, ako je reč o pravoslavnoj hrišćanki, redovno tokom trudnoće pričešćuje. Jer pričešćujući sebe, ona istovremeno u sebi pričešćuje i to živo, a još nerođeno dete, koje već na taj način proslavlja Boga. I mi imamo nebrojene primere, ne bi nam dostalo vremena sada da ih navodimo, iz žitija gde su još nerođeni ili mali dečaci, devojčice koji će kasnije postati svetitelji, svetiteljke, zaista već počeli na neki način da proslavljaju Boga, da budu malo izdvojeni od svoje okoline. Jeste, Bog bira svoje ugodnike sebi, ali bira ih na različite načine. Koliko je onih koji su tokom života išli jednim pravcem, onda se desila direktna Božija intervencija koja je izmenila potpuno pravac nečijeg života, pa mi danas i takve proslavljamo kao svetitelje. Evo, oče, ostalo nam je možda još jedno 5 minuta do kraja. Pa predlažem da možda za kraj nam kažete i kako je, pošto dolazite iz Amerike, neke novosti, možda što je baš sada u vezi sa ovom našom pričom, nešto što možda daje ohrabrenje i nadu da nije sve propalo, da još uvek postoji tog nekog kvasca iz koga može da se napravi jedan bogati hleb koji će se podeliti ljudima i da uživamo u nekim vrlinama, a ne samo u nesrećama koje mediji nameću. Tačno je da je Hristos kroz znake koje je nagovestio, ne samo ovom, nego možda i mnogim vremenima pre ovog našeg, dao snagu poznavanja vremena ili iščitavanja znakova vremena. Međutim, ljudi danas vrlo često bivaju i suviše opsednuti onim što je negativno i onim što je zlo. Svet je takav kakav je. Međutim, ne smemo nikako zaboraviti činjenicu da Bog i dan danas stvara. Bog je u neprestanom stvaranju. Bog nije stvorio ovaj svet i okrenuo se od njega. Ne zaboravimo početak Starog zaveta, kada je Bog na kraju svakog odeljka stvaranja pogledao ono što je stvorio i video da je dobro. I danas je mnogo toga dobrog. Ono što nije dobro nastalo je zloupotrebom čovekove slobode. Nisu se ni vazduh, ni voda, ni zemlja tek tako zagadili. Danas je veoma popularno govoriti o zaštiti čovekove sredine. Ali ne može zagađen čovek da štiti i da čisti vodu, zemlju i vazduh. Mora pre svega da sebe očisti, da sebe ispuni Duhom Svetim. Dakle, pravoslavlje itekako ima šta da kaže, ne samo na polju zaštite čovekove sredine, već pre svega na polju zaštite samoga čoveka. I u Americi, po rečima Franka Šefera, pravoslavnog autora, poznatijeg kao režisera u filmskom svetu u Americi, pravoslavlje je danas najbolje čuvana tajna u Americi. Jer u pravoslavlju se uvek dešava nešto novo. Upravo po onim rečima iz Otkrovenja, evo ja sve činim novo. Dakle, Gospod nije pasivan, on uvek stvara. Gospod je tvorac, kako na početku, tako i danas. I upravo kroz ovakve primere, koji nisu zanemarljivi, koji su prosto na nivou malih čuda, obraćenje jedne ovakve žene, pojava jedne ovakve knjige, jer ne smemo zaboraviti činjenicu da je mnogo mladih ljudi,
Amerikanaca koji nikada nikakve veze sa pravoslavljem nisu imali, došlo u susret sa pravoslavljem upravo zahvaljujući jednoj ovakvoj knjizi. I ona se danas koristi u mnogim pravoslavnim parohijama širom Amerike upravo da bi se mladi ljudi što bliže upoznali sa lepotom, dubinom pravoslavlja i načinom kako bi valjalo kultivisati naš odnos prema svetima. Da, mislim da treba reći da Melinda ima i svoj blog na internetu gde komunicira sa ljudima, oni postavljaju pitanja, ona odgovara. Oče, ostalo nam još 2 minuta. Hajde da kažemo da je izdavač ove knjige Riznica odlučila da prvih 100 knjiga koje se bude... Prihod od prodaje prvih 100 knjiga, da. Da, on će ići kao pomoć jednoj porodici koju vi poznajete, pa nam kažite... Porodici Matić, to je majka Jadranka koja živi sa 9 dece. Ona je prvo živela u Dalmaciji, u Krajini, tamo je imala 5 dece, muž je poginuo u ratu, preseljena je onda na Kosovo. Tamo je upoznala jednog čoveka, sa njim izrodila još 4 dece, inače je medicinska sestra bila. Potom se, kako to naš narod kaže, potucala od nemila do nedraga. I ona i dan danas živi isključivo, rekao bih, zahvaljujući Božijoj milosti. I toliko je bilo, ne dramatike, toliko je bilo jedne gorke istine kada mi je saopštila ono što su je njena deca često pitala. Deca su danas u uzrastu od 3. razreda osnovne škole pa do najstarijeg sina koji je 27 godina i sve između toga. E sad, ja kada sam ih upoznao, deca su bila mlađa, ja ih evo već 5 godina poznajem i zahvaljujući dobrim ljudima iz moje sredine pokušavam kad i kako mogu da ublažim tu njihovu dnevnu tjagotu, kako kaže crkvena pesma. I to pitanje je bilo, pitanje njene dece. Majko, zašto si nas ovolike rodila? I ona, nemajući šta drugo da im kaže, upravo im je izricala jednu veliku istinu. I govorila, ćutite, pogledajte, rodila sam vas zato što ste ovako lepi i pametni. A zaista ne znate ko je lepši, ko je pametniji od te dece, ko je bistriji, ko je mudriji. I daj Bože da neko u ovome društvu oseti zračak potrebe da se kroz to služba Bogu vrši, jer služeći Bogu mi ne smemo da zaboravimo i naše bližnje. Upravo o tome i govori ova knjiga, jer pomenuste na kraju blog, Melinda Johnson je sa razlogom rekla, ja želim da ovaj blog bude dvosmerna ulica. Često su savremeni blogovi samo mesto gde će neko da izražava svoje mišljenje. A blog treba da je dvosmerna ulica, kao što je naš odnos sa Bogom i sa njegovim zastupnicima, sa svetima, zapravo našim nebeskim zastupnicima, uvek treba da bude dvosmerna ulica. Oče, hvala najlepše na gostovanju u serijalu Agape. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Naš gost bio je otac Miloš Vesin, paroh Južnočikaški i Lensinški. Prijatno večer. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.